Zij is zelenu, azu nad mora, zij is zabavný žur. Je jeňegova, originálna fara. Doktero má na moru zúr. Pobuna! A pravo iz morskih dubina do slušalnice 6 doplivala je Vladislava Vaca Đorđević. Vaco, dobroveče i dobrodošli u slušalnicu 6. Eto, vi već 8 godina pozamljujete glas Sunđer Bobu, ali pored toga pozamljujete glas i drugim junacima crtanih filmova. Otkud uopšte želje da se bavite ovim poslom? Pa ne znam, mi smo počeli tako što smo radili na 92-ci neke kao dramske male forme. Pa se to onda povećalo, to su bili Srbokap i na kraju je bila ta malo komplikovanija forma Jakovljević. I onda je za to vreme taj deo je vodio Miško Bilbija i onda se televizija oformila i onda oni prosto nisu imali baš sad ko će kao to da počne da radi, naravno i crtani program i sve, jedno, pošto smo mi maltene bili živi crtani u tim serijalima, onda je tako ekipa iz tih dramskih formi, to jest Srbokapa i Jakovljevića, prešla na televiziju da radi te crtače. E, onda se iskristalisalo ko to baš ima tako nekog šlusa za to. I ne znam, ostali smo tako, Dimitrije i ja. I tako, ne znam, meni je to uvek bilo kao čudno. Ja nikad nisam umela da imitiram. I ne znam, na fakultetu kao na glumi vam traže na prijemnom da imitirate nešto. Ja se sećam da sam ja na prijemnom imitirala glasovnu sam imitaciju radila Alisu u zemlji čuda, njen susret sa gusenicom, na primjer. To mi nekako imam, ne znam, neki ono, kako se to kaže, kuglager u glavi za tu vrstu, ne znam, za glasom. A jeste li znali možda pre Sunđer Boba i svih tih crtanih filmova? Jesam, radila sam ja. Radite, aha. Da, radila sam ja, ima ta produkcija Prizor i tamo sam isto, ja mislim da sam tamo počela praktično da radim crtaće, a mnogo su popularniji ovi koji su bili na 92-ci. A kako se to počinje? Kako je, eto, vi sad znate, ja pa, sad prvo to moraš mogu da budeš glumac, to je pod jedan, zato što to spada u taj deo posle. Ti zapravo glas da pogodiš, to je samo jedna grana čitave te stvari. Ti zapravo si dobar onoliko koliko ti možeš da odglumiš taj lik. Tako da to je za početak to. Moraš da budeš glumac da bi radio sinhronizaciju. A onda vremenom otkriješ to je kao, ne znam, jedan od talenata, ne znam, neko ima talenat za pantomimu. To je meni povezano dosta sa tom nekom plastičnošću. Kako ti možeš da preslikaš nešto i da ga kroz glas medija sprovedeš. Ali vi svakako morate i da vežbate, ali tako pre nego što uopšte počnete da radite sinhronizaciju nekog crtanog filma? Pa ne znam. Pa da li vi vežbate? Tu sam zbunjen. Pa ne vežbam. Znači vi otvorite usta i Sunđer Bob krene. Ne, ne, nego ja kad dobijem da radim neki crtani, ja moram prvo da upoznam taj lik. Dakle, i kako ste se upoznali sa Sunđer Bobom? Ništa, gledala sam par epizoda, pa onda shvatim kakav je. Naravno, počneš ti tako što pokušaš da imitiraš taj glas, ali to je samo, kažem, jedan sloj. Ti moraš ceo lik nekako da sagledaš da bi mogo da ga uradiš. Mislim, ne znam šta vam je pitanje, u kom smislu da vežbam, da li ja vežbam glasovne mogućnosti, kako ja sad dikciju, tehniku glasa, to je boju to. Boju glasa pre svega, to je ono što je karakteristično. A pa to se ne vežba, to jednostavno pronađeš to i onda, recimo, meni je kao čude se ljudi zašto ja mogu tako puno likova da radim i onda možda će vam ovo malo rasvetliti. To je kao kada postoji neka kukica koju ti, kao nešto što je osnovno u tom glasu, pa ga ti povežeš sa sobom i onda je to linija na kojoj ti održavaš kontakt sa tim. Dakle, nisam ja preslikala glas Sunđer Boba, nego sam ja uhvatila neku njegovu osobinu koja je u tom glasu tako.
A smeštena, ne znam kako bi. Sunđer Bob se emituje u čak 170 država na 25 jezika. Eto vidiš, ja to nisam znala. I koliko je onda vama to pomoglo, te ranije interpretacije Sunđer Boba, da možda vi njega tu negde pronađete? Pa ne znam, ja eto recimo nisam dobila da gledam ni jednu sinhronizaciju Sunđer Boba osim ovu koja je original na engleskom. Ja sam dobila na engleskom da gledam, pa smo ih malo gledali i onda, mislim, naravno i ja nisam odma ono osvojila taj lik, tako da onih prvih 5-6 epizoda su potpuno drugačije. Ja sam tek, malo mi je trebalo vremena da ga nekako upoznam bolje, pa da ga radim ovako kako ga sad radim, ali znaš, ja nisam dobila neke druge sinhronizacije nego original. Kada ste počinjali da radite Sunđer Boba, da li ste možda imali negde na umu koliku će popularnost da doživi? Ne. Apsolutno ne, zato što, evi, što jeste možda greška, zato što je on verovatno već bio i tekako popularan u Americi, ali ni to nisam znala, osim da mi je prošlo kroz glavu kad sam gledala Mističnu reku sa Sean Pennom i znam da tu ima jedan kadar u tom filmu kad je neka parada na ulici i kao baloni Sunđer Boba, ja shvatim, pa čekaj, ako u nekom filmu na ulicama postoje još i ti merchandise vezano za ta crtani, mora da je popularan i onda naravno ovde je postao tako hitičan i onda sam shvatila da je on u stvari hitičan. Kad smo već kod popularnosti, ko je popularniji, Vladislava Đorđević ili Sunđer Bob? Pa Sunđer Bob, naravno. Da. Evo, Sunđer Bob se emituje koliko? Skoro 10 godina kod nas, ali pored Sunđer Boba tu su bili i Ren i Stimpy, sada Pingvini sa Madagaskara. Yes. Koliko se sad od crtanog do crtanog filma razlikuje vaše iskustvo na sinhronizaciji? Pa Ren i Stimpy mi je stvarno, nikad ga neću zaboraviti. Zašto? Zato što je to toliko, mislim, to je recimo, evo mogu da kažem, crtani koji je meni moja šolja čaja. Meni je to užasno smešan crtani. Je li to onda omiljeni crtani? Pa jeste, možda je čak od ovih koji sam radila, to meni najomiljenije, to što mi je užasno duhovit i ja volim tu vrstu humor. I dešavalo mi se, zašto neću to nikad zaboraviti, da kada ga radim, ja moram da zaustavim, da odgledam epizodu, da se iscerekam i smem, da bi mogla da radim, inače ću svako malo da prekidam zato što je meni nešto smešno. I sećam se da jednom, to mi isto bilo strašno, kada se Stimpy davi sa nekim batakom koji mu se ovde ocrtava na vratu, ja sam tela da povratim, zato što ti kad čuš u ušima koliko taj originalni Stimpy guši se, povraća i ono krklja, izvodi neke užasne zvukova, a ti to takođe moraš da radiš. To je baš bilo strašno, baš se sećam tog. A da li vi gledate posle te vaše sinhronizacije? Pa ne! Ne, ne znam zašto. Ali Sunđer Bob se toliko često emituje i toliko se ponavljaju pa epizode godinama. Pa ja kad pređem na drugi, ne mogu. Promenite kanal. Da. Kada ste bili mali, koji su to negde crtači koje ste voljeli da gledate, a možda biste eto danas imali želju da upravo budete Oliva, dobro, malo teže Popaj. Ne, ali... A što ne Popaj? Pa dobro, kad može. Bađa. To bi bio odlična sinhronizacija. Pa ne, ne znam, voljela sam ja, nekako jeste, ja sam prvo odrasla na stripovima. Mislim, to je nekako ipak je meni blisko. Stripovi, animacije, crtani filmovi. Sad ne mogu da izdvojim neki posebno crtani koji sam volila kad sam bila mala, ali evo, volila sam Alisu u zemlji čuda i to sam na pamet znala ceo taj crtani, da ono ga samo sam ga... Iskoristili ste na prijemnom, je li tako? Da, zato što kao tražite imitaciju, sad kao, a ko je imit... Pa evo, ja ću sad da imitiram Alisu i Gusenicu, mislim. Vaco, kako to danas izgleda? Pa proces je takav što si ti u studiju, dobiješ preveden tekst, ispred sebe imaš monitor na kom ide original crtani film, u slušalicama čuješ original glas i samo čitaš i pratiš. E sad, važno je da ti nekako uspeš da paralelno možeš da gledaš sliku i da čitaš. E sad, ako to naravno ne može u isto vreme da ti čitaš repliku i da gledaš, ali onda da toliko osvojiš lik da možeš da pretpostaviš njegove neke reakcije, jer užasno je važno za crtani da
da radiš te, mi to tako zovemo onomatopeje, ali ne znam, uvek u tim nekim pauzama kad on kaže repliku, pa onda odmah da ga gledaš, da vidiš u stvari, da ti nekako svojim glasom možeš i njegovo vizuelno, vizuelne neke izraze da ozvučiš. Onda morate dobro da poznajete Sunđer Boba. Pa da. A koliko negde sada već, posle toliko godina rada i stotine epizoda, osjećate neku povezanost možda sa njim? I... Pa da, mislim, baš mogu da kažem da sam ga osvojila, u stvari nekako sam našla svoj neki, svoju bazu i uporište u njemu, tako da ne može nešto da me iznenadi. E sad mi iz kući kad sedimo i gledamo Sunđer Boba ili Rene i Stimpija, to sve zaista izgleda savršeno, međutim koliko je to zaista naporan posao? Pa zavisi kako koji glas pronađeš. Recimo, Sunđer Bob mi je težak u neku ruku zato što ja njega zapravo radim tako što stisnem vratne mišiće, pa se onda tako dobija taj... Stisnete rukom ili... Ne, neku vežbom nekom, kao što možeš da stisneš pesnicu, tako možeš i da stisneš vrat. I onda nekako u tom nekom takvom stanju ga ja radim i onda malo se nekad i umorim od toga. A recimo Stimpy koji zvuči kao da ja nešto derem grlo ili crkavam dok ga radim, je lak, mogu da pričam ceo dan, recimo kao Stimpy, tako da se razlikuju. I koliko otprilike traje snimanje jedne epizode? E, to zavisi, pošto ja sad u Sunđer Bobu igram i ne znam, i Keba Krabu, i Vevericu Sandy, i ovu gospođu Pufnu, i Biserku, i sad ako mi se desi da su mi svi likovi u jednoj epizodi, onda ja to ipak moram iz više puta, tako da izvrtim jednu tri puta, znaš, ali... Ako, i recimo, ako je dijalog koji nije histeričan, tako ja to zovem, onda mogu da se šlajfujem pa da ga radim u jednom cugu. Ako uleću jedan drugom, onda je to prljavo i onda bolje uraditi prvo jednu liniju, pa onda drugu. A da li znate koliko imate glasova? Koji je konačan broj vaših različitih boja glasa? Što znači da možemo u nekom narednom crtom filmu da očekamo još neki drugačiji. Da, pa može zato što mene u stvari, mislim, ne izlazi to iz mene, meni to izvuče sam taj lik koga treba da radim. Dakle, inspiracija dolazi iz originala, ne baš. A s obzirom na to da radite u dečjem pozorištu, koliko vam je to pomoglo da verno predstavite te crtane junake? Pa možda jeste povezano, ali nekako ja to nekako ne izjednačavam. Zato što ja mislim da je moje ovo čime se, to kao crtači, čime se ja bavim, da to ima više uporište u tome što je mene interesovalo i crtači, animacije i stripovi, da mi je to više negde tu je kolevka toga. Sad možda iz toga i krenulo to da sam se ja eto baš našla u Dušku Radoviću i da radim za decu, što je isti paket. Ali nekako mislim da, ne znam, nije to zato što sam ja kao u dečijem pozorištu, pa zato crtači, nego je možda u stvari obrnu. I kako deca reaguju kad saznaju da ste vi u stvari Sunđer Bob? Pa reaguju tako što traže autogram ili ne znam. I šta očekuju, da piše Vaca no, ili Sunđer Bob? Pa ja im napišem Vaca Sunđer Bob. Ali dirljivo mi je nekako, mada ja još uvek nekako ne umem da se nosim sa tim. Dešava se da me grle, pa da onako me stiskaju, da se baš potpuno rastope i to. Pa joj, šta sad ja tu da radim? Možda ne shvataju da kada Sunđer Bob otkinu ruku, njemu izraste nova, Vaca nema tu mogućnost. Da. Ili nekako to je baš onako teško da ti sad ishendluješ nešto što oni u svojoj mašti i kako oni to zamišljaju, da ne znam. A da li je bilo razočarenje možda? Ne, nije. Mislim, niko mi nije... U stvari, razočarenje u smislu da situacije koje mi se događaju je da roditelj sa detetom traži da ja imitiram Sunđer Boba tom detetu. I dete to neće. I to očigledno da neće zato što ne može da poveže ako je mali, da ljudska ono, biće neko je to iz televizora. Tako da mi se dešavalo da ja kao hoću to da uradim, ali dete se sakriva iza roditeljevih nogu i neće, ne želi to. I onda sam od tad shvatila da u stvari su roditelji ti koji su krivci, da deca jednostavno ne žele da im se sruši njihova iluzija, tako da zato
To ni ne radi. Ja sam siguran da i roditelji vole da gledaju Sunđer Boba, pa da, i Rene i Stimpija, sve te crtane filmove. Kako ih vi ocenjujete? Vi ih znate najbolje od svih. Koliko su, koliko oni imaju, ne znam, neke replike koje samo odrasli mogu da shvate? I da li je to neka vrsta porodičnog crtanog filma ili... Pa mislim da jeste. Mislim da crtači, u stvari moja želja bi bila da budu porodični, da, da se nekako zajedno to gleda. E sad, naravno, mi moramo i sebi da ugodimo nekako, pa onda neke fore bacujemo, ali uvek ako su u kontekstu, dakle, ne može nikad da se nešto što je neki vic bukvalno prevodi, jer onda ne bi bilo duhovito nama, tako da možda je delimično uspeh, naravno, sigurno nije samo zbog toga, ali uspeh Sunđer Boba jeste i u tom prevodu koji je približen nama, da nekako je baš, recimo, mi ne govorimo da tamo kupiš ti onu pljeskavicu za dolar, nego za dinar, tako neke stvari. Ali sad, da li vi to dobijete kao gotov prevod ili vi imate pravo da menjate tu nešto? Naprimer, mi... meni je zanimljivo kada se u Pingvinima sa Madagaskara kaže Zološki vrt u Jagodini, da. U Sunđer Bobu se kaže Novi Beograd, ili Sloboda Čačak, da. To je jedna od fora koje su najposećenije na YouTube-u. Koliko vi imate? Pa to mi radi. To je na nama, zato što mislim da je to približavanje našem gledištu i da bude nekako nama zabavno. Tako da prevede nama prevodioc i upućen je svaki prevodioc da može slobodno sebi da da na tim forama i na tim stvarima koje su približnije nama. A mi ako već vidimo šlagvort za nešto što može da bude duhovito, onda mi imamo slobodu na snimanju da to i uradim. I Vaco, koji je u stvari omiljeni lik? Moj? Da. Pa možda Stimpy. Mislim, volim i Keba Krabu. A Sunđer Boba? Pa volim i njega. Volim i njega, ali nekako on je tako, sav je Milinko, neki, to je to. Nekako ja više volim kada je neko možda malo i ovakav i onakav, kada je nekako bogatio. Sunđer Bob mi je, u stvari, malo mi je Sunđer Bob histeričan crtani. Po mom raku nisam ja baš... A recimo, Ren i Stimpy možda jeste da ti se ono povraća kad ga gledaš, ali bar nije histeričan. Tako da... A koliko sad vi ste imali prilike da čujete i original verziju Sunđer Boba, Rene i Stimpija i da uradite našu sinhronizaciju? Misliš, da li ja mogu da kažem? Mislim, koliko sama sinhronizacija menja uopšte atmosferu u crtanom filmu? Menja sigurno. Menja sigurno zato što je čitav mentalitet u pitanju, čitav jezik, humor, duhovitosti, tako da... Mislim da vrlo menja. Sad, pomislila sam da ćeš me pitati, ne znam, da li ja mogu da kažem da li je naša sinhronizacija bolja nego originalna. To ne mogu. Kažu da je Sunđer Bob jedan od najboljih sinhronizacija naša u svetu. To ono bar što da. Se... Pa dobro, jeste, ali je original ipak original. To možda smo ga mi tako nekako obogatili za našu sredinu da bude najbolji mogući, ali... Vaco, hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Pozdravite Sunđer Boba. I sve nadje. Da. I sve u stvari likove. Pa se mi vidimo onda, to jest čujemo se... Sa nekim novim crtanim filmom i nekim novim glasovima. To možda čekamo.